prvom želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. O, to je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. O da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Oh my. Oho! Cool. Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? O da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Cool. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu. Joj! I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru. Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju. Ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malo lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. O, to je preslatko. O, da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. Bravo, bravo. Thank you. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Cool. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. O, da. Blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza,
koji liči na krv. A, Bože, Wednesday! Bako, smirite se. To je kečap. Dakle, preliću burger sa njim. A zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Thanks. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jau, kako strašno. Dakle, sad ja? Hvala na mlevenom mesu, Bako. Thank you. Uj, ne podnosim ga. Gdje? Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. O, bravo, dušo. Hvala na podršci, Bako. I ja tebe volim. Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze nutelu. To će biti umjesto kečapa. O, divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte, odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. O, obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da, gledajte kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavice od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. Nice. O, kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. O, a za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno, dušo. Wow! Kakav je to monstrum? Da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. Bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. A baka je pobedila, čestitam. To, a baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? A naravno da može. Važi. Mogu ja to?
Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mleko i sladoled. Prvo sipam mleko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? O, tačno. Skroz sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mleko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto, izvoli. Hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. Gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistaća. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Nije, odvratno. Takvu
Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. A divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedila baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja. Kako lepo miriše, da vidimo šta je tamo. O, to je pizza, to. Uzimajte kartice. A ja nemam ništa, kakva šteta. A ja ću da jedem pizzu, to. A ja ću da ližem. Hajde da se zamenimo. A za pare? Dobro, pristajem. Danji. Izgleda da ne smemo da radimo tako. Da. A vrati pare. Ups, nestale su, izvini. Dobro, dok se vi svađate, ja ću liznuti picu. Jedva čekam. Kako ukusno. Da, njam, njam, njam. Čekajte, gde su nestale kobasice? Našla sam jednu. Mike, sad je tvoj red. Izvoli. Znaš, nisam gladan. Wednesday, hoćeš? Više neću. Jao, kako odvratno. Neću da jedem to, fuj, fuj, fuj. Odvratno. O, Wednesday, evo tvojih para. Našao sam. Ojoj, šta je ovo? Nit hoćeš? Da, vrlo rado. Daj mi to. Ukusno. Da vidimo. O ne, to je bodljikavi kaktus. O ne, ne želim da ga ližem. To. Ja? O ne, moram da ga jedem. Wednesday, počni. Dobro. Ajoj, kako boli. Imam ideju. Drugari, pogledajte šta je tamo. Vreme za prank sa lažnim jezikom. Učinilo mi se. Dakle, sad ću polizati kaktus. Mamice, kako to radiš? Jesi dobro? Da, samo moram izvaditi sve iglice. Ne mogu da gledam to. Jadna ona, kako to radi? Poverovali su. Ko je sledeći? Ona izgleda da sam ja na redu. Znate, dobila sam ideju. Mogu iščupati sve bodlje uz pomoć pincete. Da, to je genijalna ideja. Super! O ne, rastu mi dlake u nosu, a moram i njih iščupati. Kako boli. Uj, ti više nisi moj kraš. Odvratno. Ups, ispala ružno, ali dobro. Zato sada mogu mirno da zagrizem svoj kaktus. O ne, on je odvratan, fuj. Izvinjavam se. A šta to tako smrdi? To nije od mene. Da vidimo. O ne, to je smrdljiva sirova riba, fuj. Nemam sreće. Neću da jedem, nema šanse. Ja ne radim ništa. Odmaram. Dakle, moram polizati ribu, ili da? Ma to nije ništa. Gotovo. Rekao sam da neću to da jedem. To nije u redu, moraš. Što si takva? Ups, ispustio sam. I jedi to. Dobro, dobro, nemojte da se derete. O ne, sad je još i prljavaju u nečijoj kosi, fuj. Sad ću povratiti, uopšte ne želim da je grizem. Povraća mi se, fuj. Uradio sam to, dajte meni kantu. Wednesday, hajde sa nama, otvaramo. Wow, dobili smo slatku krofnu, cool. A sad ću da promešam kartice, izvolite. Ja jedem. Ja nemam ništa tužno. Da, ja ću da ližam krofnu. Dođi kod mene, moja mala. Ideja. Kako vam se sviđa moja nova šminka, jeli? To je preukusno. Sad ću
Sve da poližem. Predobro. Pravi užitak. Cool. Hej, ti, lakše malo. Dobro, izvoli. O ne, ova krof ne sva u pljuvački, Enid. Treba da je obrišem. Odvratno. Baš ti hvala. Izvini, nisam htjela. Znate, ova krofna nije loša. Hoćeš, Mike? O, baš ti hvala. Sad ću umotati i staviti u svoj kontejner. Poješću kasnije kad budem gladan. Dakle, evo mog kontejnera. Baš je sladak, jel da? Mama mi ga je poklonila. Eto, možemo nastaviti. Ajoj, on nije normalan. Šta je tamo? Wow, kako lepa lizalica. Skloni ruke, prvo kartice. Ja ću da ližem, odlično. Ja ću da grizem, cool. Ja nemam ništa, šteta. Ja počinjem. Kako je teška, ne mogu da je podignem. Ne mogu. Dobro, možda će magija pomoći. Ne, ni to ne pomaže. Kako smiješno. Kako sam mogla da zaboravim na moj napitak supermoći? Da, sada mogu sve. Osjećam nalet snage. Sad sam mnogo jaka. Pogledajte mi mišiće. Mamice, plašim se. Tako i treba. O, da. Lizalica je prelepa. Hej, stani! Ostavi meni! Da, baš ukusno. Zadovoljan sam. Cool. Da vidimo šta smo dobili. To je kola. Uzmite kartice. Ja nemam ništa. Ja ću da jedem. Ja ću da ližem, super. Dakle, ja sam prva. Daj mi to. Sad ću otvoriti i probati. A zašto kola ne curi? Sve je jasno. To je žele. Gledajte. Neverovatno. To je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Stani, ostavi meni. Hej, dosta. Sad je moj red. Ajoj, zamalo nisam ostao bez hrane. Enid, bila si u pravu. To je zaista ukusno. Da. Enid, ne smetaj mi. Daj meni. Ne, hoću da pojedem do kraja. Eto, nema više. Kakva šteta. Ne, ostalo je još malo na dnu. Šta se desilo? Moj jezik. Zaglavio mi se, šta da radim? Drugari, hoćete mi pomoći? Hajde, Wednesday, vuci! Ups! Sve je u redu? A što me tako gledate? Tvoj jezik, on je... Mamice! Treba ga uviti. Gotovo, tako bolje. Mogu li ja da dignem poklopac? Ne, ja ću. O ne! To je buba švaba! Zatvaraj, brzo, hajde! Ja nemam ništa, šteta. Da ližam buba švabu, jeste li poludeli? Samo mi nemojte reći da... Drži se, sve u redu! Hajde, Mike, ti počinješ. O ne! Kako je strašna i odvratna! Čak je i držati strašno! Fuj! Ne mogu više! Enid! Hajde! Gde je nestala buba švaba? O ne! Ne pomeraj se! Buba švaba ti na glavi! Spasite me! Da li je već sišla? Recite mi da je otišla? Ne boj se, mala. Neću im dozvoliti da te pojedu. Hajde, beži odavde. Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki.
Samo je moj boli. Kako da ne? O, šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super! Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. O, a od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool! Eto, i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota! Ovdje mu je savršeno mesto. Cool! O, čekajte, a šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jesi vidjela ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! A šta? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? O, kakva pera, došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I ja imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? A, kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima. O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve je spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit ću ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi, uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji, pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidjela našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli!
čime da ukrasim sto? Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno, kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Ha. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka, obavezno stočić i naravno televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga, mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti kutak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. Obožavam te, ti si najbolja. Ajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Ne, školjka je bolje. A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan, ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. Šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Ha. Odlično. I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, hajde zajedno da se... Odlučila sam da želim tortu. Možete mi napraviti tortu? Naravno, Sofi. Odmah počinjem. Treba mi je roze kore i krema. Prvo moram sastaviti tortu. To je jednostavno. Sipam šlag na koru. Zatim pokrivam drugom korom. I tako treba da se radi nekoliko puta. Ja, gdje je šlag? Čudno. Znam da si unutra. O, ne. Izvini, Deni. Nemoj da se ljutiš, sad ću sve obrisati. Eto. I stavljam posljednju koru. Super. Ostavit ću tortu. Sad mi trebaju ukrasi. Sigurno ću naći nešto odgovarajuće u svojoj torbi. Da, imam puno hubabuba žvaka ovdje. Savršeno će odgovarati na tortu. Tako su roze i lepe. Divno. Uviću tortu žvakom ovako. Super! Ostalo je samo da napunim tortu želeom sa ukusom hubabube. Biće neverovatno ukusno. Sofi će biti oduševljena. I ja želim da moje torte ima žele unutra. O, imam žele sa ukusom kole. To mi odgovara. Mnogo mi se sviđa. Samo treba da ubacim flašu u tortu i sve iscedim. Uspelo mi je. A sad mi trebaju poki štapići. Oni su crne boje. Stavit ću ih oko torte. Divno.
Ja sam već sastavila svoju plavu tortu i namazala je plavim kremom. Imam ukusni plavi gel i sedit ću ga unutra da lepo curi kad Sofi seče tortu. Odlično, a sad mi treba ukusni plavi fil sa Oreo. Hajde. Ni tako tečan kao što sam mislila. Moram sve da razmažem lopaticom. Ekstra. Nalepit ću odozgo etiketu Oreo i to je to. Ja ne mogu da odolim, moram da probam ovaj krem. O, da, divno. Sofi će se dopasti. Želim još. Jeste li već završili? Baš sam gladna. Naravno. Ej, Tina, šta radiš? Sofi nas čeka. Nije vreme za jedenje. Wow, koliko svega. Sve torte su tako različite. Želim da probam ovu. Ona je sa ukusom Oreo. Uzet ću jedan komadić. Wow, unutra je plavi gel. Jedva čekam da probam. Jao, to je veoma ukusno. Svaka čast. A šta je ovdje? Poki štapići. Obožavam ih. Pitam se, a kakva je torta? Sad ću je probati. Jao, žele izgleda cool. Fantastično. Wow. I torta mi se sviđa. Odlično. Oduševljena sam. Dakle, ostala je samo roza torta. Sad ću nju probati. Jao, i tu je žele unutra. Fantastično. Wow, ova torta je tako slatka. Divno. Mogu čak napraviti i veliki balon od žvake. Ekstra, odlučila sam da pobeđuje roze torta. Jeste li čuli? Ja sam pobedila. To. A sada želim sendvič. Možete li mi napraviti ukusan sendvič? Naravno, to je lak zadatak. Sad ću samo ubaciti tostove u toster. Ovaj hleb izgleda veoma dosadno. Ideja. Ovaj toster je plavi. Možda će moći i moje tostove obojiti u plavo. Juhu, uspelo je. Imam čarobni toster. Super, sad imam savršene plave tostove. Ostaje mi samo napraviti sendvič. Prvo ću premazati tostove plavim gelom sa ukusom kupine. O, da, bit će super. A sad će mi trebati žvaka Juicy Drop i malo žvakaćeg praška Stardust. A zatim ću uzeti bombone od ovog majmuna. O, da, tako su lepe. Wow, plava bombona. Želim probati. O, Tina, šta radiš? Majmun ti nije dozvolio da uzimaš bombone. Vrati ih. To je to, ja sam završila. O, tačno. Ja ću napraviti sendvič u obliku srca. To će biti baš slatko. Uzet ću hleb i seći oblik srca uz pomoć kalupa. Odlično, stavljam sve u toster. O, moj hleb se također obojio. Gotovo. Wow, svaka čast. Moj sendvič će biti sa roza nutelom. O, da, preslatko. A gore ću sipati najlepše bombone njord. Super, pokrivam drugim tostom i to je to. Devojke, vaši sendviči su tako sjajni. Ali ni moj neće biti ništa gori. Stavljam tostove u toster. Ej, šta se dešava? O ne, moje lice je crno. Užas. Ovo je nerealno, devojke. Prestanite da se smijete, vreme prolazi. Mi smo završili, ali kod Deni je nešto čudno. O, sendviči? Cool. Čekajte, šta je ovo? Crni zagoreli sendvič? Stvarno? Ja to neću jesti. Počet ću sa nečim ukusnim. Naprimjer, roza sendvič u obliku srca izgleda cool. O, tu je Nutella. Obožavam je. Dakle, šta je ovdje? Wow, plavi sendvič također izgleda primamljivo. Wow, pa on je sa žvakom. Super, mnogo mi se sviđa. Mogu odmah reći da plavi sendvič pobeđuje. Da, ja sam pobedila. Ko je najbolji? Ja sam najbolja.
Znate šta sada želim? Želim limunadu. Da li možete da mi je napravite? O, limunada, super! A već počinjem. Prvo će mi trebati roze Fanta. Sipat ću u blender, a zatim dodati puno marshmallova. O, da, lepota. I žele medvedići mi također trebaju. Savršeno! Ostalo je dodati kuglu sladoleda i puno bombona njort. Znam da ih Sophie voli. Zatvaram blender poklopcem i uključujem. Kako je moćan! Drugari, čini se da nešto nije u redu. Ne mogu da stanem! Pa, dešava se. Nadam se da će Miley biti dobro. A ja ću početi da pravim najbolju limunadu za Sophie. Sipat ću mleko u lepu čašu, a zatim dodati čokoladni sirup. Zatim ću sve to promešati uz pomoć ovog aparata. O da, odlično. Mleko je postalo crno, to sam i hteo. A sad ću nacrtati neki crtež na mojoj limunadi. O, super, oduševljen sam. Tina, da li si dobro? Možda želiš da probaš šećernu vunu? Šta? Ne, samo sam se zagledala u tvoj koktel. Sad ću početi praviti svoj. Stavljam šećernu vunu u vodu. Pogledaj kako brzo se topi. A sada treba preliti koktel u čašu. O, kako lepo izgleda moja limunada. Sipat ću u čašu lepe plave šljokice i promešati to sve. O, da, to je divno. Šta se to čuje? Danny, pogledaj, šta je sa Miley? Kad će se to završiti? Gotovo, nema na čemu. Konačno ovo prestalo. Sada mogu preliti svoj koktel u čašu. Moje u obliku lepe ptičice. Eto, završila sam. Wow, sve limunade izgledaju tako super. Želim probati ovu. Plava je još i sa šljokicama. A kakav je ukus? Baš slatko. Baš mi se sviđa. O, a šta je ovdje? Kakav sladak meda. Dakle, sad ću probati. Wow, ukusno. Wow, kakva lepa čaša u obliku ptice. Ni ukus, ni loš. Ko će da pobedi? Ne mogu da odolim ovom slatkom medi. Danny, pobedio si? Da, ja sam Ćao, evo moje karte. Odlično, Malena, možeš da prođeš u salu. Mada, stani. Daj mi svoju igračku, moram da je proverim. Ima li nešto unutra? Osjećam miris slatkiša. Da vidimo, da. Pored majka nijedna bombona neće proći. Pogledaj ovdje. I nemoj da plačeš. Trebalo je ranije da misliš kad si donosila slatkiše. Izvoli. Hajde, idi odavde. Zdravo, vaša karta. Da, naravno, jao, gde? A, da, hvala. Čekajte, možete li da se okrenete? Samo da ne pronađe slatkiše, jao. Da vidim šta imaš u rancu. Šta, rukavica? Jeste vi bokserka? Da, hoćeš da proveriš? Ne, možete da prođete, gospođice. Oj, još mi preti. Zdravo, evo moje karte. Čika čuvaru, hoćete li me pustiti? Naravno, ali prvo da istresem sve slatkiše iz ove igračke. O ne, moja Minnie Mouse, prestanite. Shvatio sam gde si sakrila slatkiše. Sad ću izvaditi sve odavde. Moja jadna igračka. Jao, izvini mala. Ovdje stvarno ništa nije bilo. Sad ću sve da popravim. Eto, gotovo. Izvoli. Šta ste joj uradili? To je bila moja omiljena igračka. Šta da radim tačno? Ne plači, uzmi čips. Hajde, prođi. Hvala. Prevarila sam ga. Samo nemojte mu reći. Sve mirno, bože moj. Drži kartu. What?
Šta vam je to u rukama? Kola? Jao, ne, zatim vas sigurno neću pustiti. Zar je nemoguće zapamtiti da se u bioskop ne može ući sa hranom i slatkišima? Ja nemam slatkiše. To on govori o meni. Okej, daću mu kolu. A sva pažnja na mene. Šta želite, starice? A zar vas nisu učili da puštate stare ljude? Sklonite se. Baka ide sa pitom. Ovako je mnogo bolje. Pusti me da prođem, dečko. Ako se ovim ne smete unutra. Šta kažeš? Onda? Eto ti. Izvoli. Jao. Skloni se, mali. Ovo je napad na obezbeđenje. Fuj, odvratno. To su moje srećne gaće. Nemojte da mi se smete. Hajmo brže unutra. Da, a ovo ću poneti sa sobom. Pita uz film, šta može biti bolje? Slažem se, to je preukusno. Da. Oduševljena sam, obožavam čips. Blago meni. Devojko, dajte mi čips. Sve ste prosuli. Hajde, skupljajte sad. Dobro. Došla mi ideja. Pustit će ovdje svoje prijatelje bubašvabe. Tada će svi pobeći i ja ću moći da prođem u salu. Ajde, idite da šetate. Eto, sve sam pokupila. Halo, čuvaru, slušajte, imate bubašvabe ovdje. Ogromne su. Bubašvabe, kakav užas. Sklonite ih, sklonite ih. Užasno se plašim insekata. Smirite se svi. Sad ću sve srediti. Imam specijalno sredstvo. Bitno je da ne dišete duboko. Ono je užasno otrovno. Hoćete me pustiti u salu? Tamo sigurno također ima bubašvaba. Odlično. Uspjela sam da prođem u salu. A još sam donela slatkiše sa sobom. Super. Sada mogu na miru da gledam film. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Obožavam Doritos. Super. Dobro, što ova žena bila ovdje? Inače bismo potonuli u bubašvabama. Niko ne sme da vidi da ja jedem čipse. Dobar dan, mogu li dobiti vaše karte? Da li imate nešto sa sobom? Slatkiše? Ne, nemamo ništa. Odlično. Ali moram da vas proverim. Probušit ću vaše balone. Ups, bili su prazni, oprostite. Prijatno gledanje. Evo naših karata. Pustite nas unutra što brže. Moja drugarica se osjeća baš loše. Mislim da će se od filma oporaviti. Kako mi loše. Žao mi je, naravno možete proći. Mandy, uspjele smo. Super, a mi smo u bioskopu. Hajde, vadi slatkiše. Naravno, uzmi slamku i meni jednu. Hajde da vam pokažemo kako smo prevarile čuvara. Ja sam imala Sprite, a Julie mi ga je uzela da bi ga sipala u infuzije. Kao da sam teško bolesna, ali to nije bila istina jer sam ja zdrava. Samo smo htjeli da unesemo Sprite u bioskop i uspjele smo. Usput, zapratite naš kanal. Šta? Kako su one čudne, nisu normalne? Dobro, vreme da pojedemo naše čokoladice. O, da. Kako je dobro što smo ih doneli sa sobom. Ja obožavam čokoladu. Našao sam prekršioce. Hoćete li mi dati čokoladu? Hvala. Ups. Da, našao sam vas. Svaka dobija čekiće po glavi. Pobegle su, pa dobro. Film je super. Trenutak, sad ću naći karte. Evo ih. Izvolite. Odlično, ali sa čipsom ne smete. Morat ćete ga ostaviti. Ali zašto to nije fair? Britney, pogledaj tamo. Zdravo, devojke. Kako ste? O, Bože moj. To je MC Zak. Ne mogu da verujem, ja sam njegova obožavateljka.
Polako, devojke, ja sam običan momak. Došao sam u bioskop. A možete li da nas slikate, molim vas? Super! Hej, hoću ja. Zdravo, Zak. Prođite brže. Sve za vas. Ja imam pune džepove slatkiša. Došla mi ideja. Gledajte, stavit ću sve svoje bombone ispod kačketa, kao da je to moja kosa. Tako će me sigurno propustiti. A od čokoladnih novčića ću napraviti kulanac, kao kod repera. A ovdje će biti slatki prstenovi. Sada mogu da idem. Hej, čoveče, ja sam cool reper Pete. Hoćeš li me pustiti? Prvi put čujem za tebe. Hej, brate, ma daj. Još ćeš me čuti u svim klubovima. Ja imam kartu, gledaj. Da ću ti autogram. Da možeš da se hvališ svim svojim prijateljima da si vidio Pita. Ma šta će mi to? Ja te ni ne znam, čudan si. Dobro, možeš da prođeš? Ovi reperi su ludi. Hej, stani, zaboravio si mikrofon. U stvari, dok traja film, mogu da pevam malo, da. Uspeo sam da prođem sa slatkišima. Da. Britney, idemo kod njega? Ajde. Hej, devojke, gdje ćete? Zdravo, možemo li dobiti slatkiše? Naravno, nije mi žao. Hvala, to je jako ukusno. Da, Pete, ti si najbolji. Hoću ja. To je zaista dobro. Nijedan huligan neće proći pored majka. Zdravo. Zdravo, evo moje karte. Čekajte, moram da vas proverim. Aha, da, sve čisto. Hajde, probudite se, možete da prođete. Šta je sa njom? Evo moje karte. Šta je to? Znao sam, to je cveće od slatkiša. Da, to je marshmallow. Marš odavde. Kako ste bezobrazni? A ovo ću uzeti. Mogu li ja da prođem? Evo moje karte. Moram da proverim vašu knjigu. Da, sa njom je sve u redu, odlično, možete da prođete u salu. Pametnica. Prijatno gledanje. Da, hvala. Odlično, uspela sam da prođem u salu sa slatkišima. Ovaj glupi čuvar ništa nije shvatio. U mojoj knjizi je tajna zaliha sa čokoladicama, a na džemperu je keks. To je preukusno. Pogledajte kako sam to izvela. Uzela sam knjigu i isekla u njoj tajni prolaz. A zatim sam je napunila čokoladicama. Posle sam uzela keks i došla mi je ideja da zalepim ga na prslu. Eto, sve uspelo. A vama je ostalo samo da zapratite naš kanal. Hvala puno. A mi nastavljamo. What? Oh my! Kako dobar film. Hej, zdravo. Evo moje karte. Zdravo, odlično. Šta je ovo? Žvaka? Ne, sa tim sigurno ne smete ući. Ispljunite u kantu. Okej. Eto, jeste zadovoljni? Sada mogu da prođem. Thank you. Da, možete. Hvala. Zdravo, evo moje karte. Izvolite. Čekajte, prvo moram da vas proverim, a onda možete proći. Neočekivano. Ništa nisam našao. Možete da prođete. Prijatno gledanje. Volim takve gledalce. Ovo je moja karta. Ko je to tamo? To je moj zli pas Riči. Ne treba ga uznemiravati. Hvala. Da, uspela sam da prođem. Ne dirajte. Jeste poverovali? Ne plašite se. Unutra nije pas, već gomila slatkiša. I sad ću ih pojesti. Jako ukusno. Hej, Roxy, hoćeš dati meni malo? Naravno. Hej, ne može. Svi slatkiši su moji. A nikome neću dati.
Obožavam da se igram s lutkama pored bazena. To je tako zabavno. O, sad će stvar skočiti u bazen. O ne, sva sam mokra. Zbog tebe? Barbie, kako si se usudila da baciš stvar? Jesi li potpuno izgubila strah? Sad ću da upotrebim svoj napitak. On će odmah pokvariti vodu u tvom bazenu. Gledaj. Tvoja lutka će pobeći kada ovo vidi. Ha, ha, ha. Tako je. Šta? O ne! Moja Barbie! Jadna! Jel sve u redu sa tobom? Joj, samo nemoj da plačeš, draga! Wednesday! Kako si ti zla? Hvala na komplimentu. Dakle, vreme je da ukrasim svoj bazen. Uzimam crni papir i makaze. Sečem list papira na sitne kvadratiće. A sada lepim zavicu u šahovskom rasporedu. Tako je. Ali ivice na mojoj polovini bazena će biti roze. Kako divno! Šta je sljedeće? Tačno! Treba staviti tobogan. A u bazen ću ubaciti loptu i krug. Wednesday, šta je to? Joj! Ovo je moj ekstremni tobogan. U obliku zmije. Odlično rešenje. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti krug. Stvar. Baci u bazen još i loptu. Hvala. Ispalo je super. Sada moja lutka može da pliva u bazenu. Pazi, Barbie! Hajde! Bravo! O ne! Samo ne to! Stvar. Hoćeš da se malo zabaviš u bazenu? Idi. Wednesday, ti i ja smo napravile divan bazen. Ali to nije dovoljno. Stvar, donesi mi vatru. Savršeno. Sad ću je upaliti. Kakav lep plamen. Stavit ću pored neke fotelje. A tu će biti užasna kolica sa paučinom i paucima. Rasporedit ću ovdje jabuke u karameli, pića i kokice. Tu ću staviti par fenjera. Oni će dati mračno osvetljenje. Tako je. Imam odličnu crnu žvaku. Sad ću da je razvučem. Tako je, to nije teško. Odlično mi ide. A sad ću iseći pravougaonik. Ukrašavam lobanjom i kostima. Gotovo. Ukrasit ću dvorište bazena nadgrobnim spomenicima. Sada ovo izgleda tako jezivo. Kakav užas! Ja imam mnogo bolju ideju. Uzimam roštilj. Svi vole da posle bazena lepo jedu. A posle treba odmoriti. Zato ću staviti ležaljku, rasporedit ću pića i stavit ću prelepu roze palmu. Tu će biti kolica sa slatkišima. Prelepo! Sada uzimamo lutku, stavljam je u ruke lopaticu i treba okrenuti pljeskavice. One su već gotove. Tako je, naš burger je gotov. Ispalo je slatko, prijetno. Moja lutka je odlučila da pojede prženi marshmallow. Stvar, ti znaš moćno da se pojaviš. A šta je ovo? Balončići od sapunice? Odvratno. Ne, to je lepo. Jako je zabavno pucati. Stavit ću ovdje cvjetić. Želim da ovdje uvek budu balončići od sapunice. A ovdje moram hitno staviti travnjak. Tako je. Hajde da napravimo ovdje fotozonu. Stavit ću školjku, par drveća. Tu ću staviti stativ sa telefonom da bismo snimali zabavne tiktokove. A ja sam odlučila da stavim ovdje kotao sa napitkom. Neka se kuva. Ova flaša mi više ne treba. Ali zato tačno znam da se može napraviti igralište za odbojku. Stvar obožava da igra odbojku. Tako je. Svaka čast. Ovdje neka stoji zmija. Joj,
I za malo da zaboravim na ogradu. Kako je užasna! Moje će biti roze! Ne želim da na mojoj polovini bazena bude ništa crno. Postavit ću potpuno roze ogradu i ukrasit ću je cvećem. A ja ću imati crnu ogradu sa oštrim šipcima. Da sigurno niko ne uđe. Ukrasit ću paučinom. Gde je nastala stvar? O ne! Stvar! Ne diraj moju ogradu! Ti ćeš je slomiti! Odlazi! Jao, sada nemam deo ograde. Dobro, stavit ću ovdje slatko srce od cveća. Odlično izgleda. A gdje je moja Barbie? O ne! Kakvi užasni pauci! I koliko ih samo ima? Ne! Napali su me! A gde me to vučete? Pustite me! Jao, kakav užas! Lutko moje, šta su ti uradili? Jadno! Wednesday, šta radiš? Ko bi znao da je tvoja lutka takva kukavica? Moja lutka obožava pauke. Stvar, igrajte odbojku. Moja lutka će sada snimati klipove na svoje društvene mreže. Wow, super! Svi je obožavaju, to je tako slatko. Mi vas volimo, pratioci. Da? Tačno, moje lutki trebaju drugarice, neka se zajedno zabavljaju. Super! O, Stvar! Hoćeš i ti sa nama? A mi imamo roze žurku. A drži roze detalj i idi da se zabavljaš. To je cool! Vaša žurka je tako zabavna. Pa šta, moja lutka također ima drugarice. One su došle da se zabavljaju sa njom pored bazena. Da, super. Stvar? A šta ti radiš tamo? Šta? Izdao si nas zbog par koktela i roze ležaljke. Sve je jasno. Wednesday, hoćeš li gumenu bombonu? Bombonu? To volim. Hvala, Barbie. Dobro, ako hoćeš, možemo da dođemo kod tvoje lutke u goste. Zabavit ćemo se zajedno. Zaista, to je odlično. A mene uvek zanimalo da sedim na tvojoj polovini. Onda će moja lutka doći kod tebe u goste. Wow, kod tebe je baš moćno. O, znaš šta, došla mi ideja. Hajde da snimimo zajedno trend. Wow, kako super plešete. Vaš ples je tako zarazan. Ne mogu da odolim. O, da. Super. Slažem se. I ja želim da plešem. A to nije tako loše. Čak i zabavno. Barbie, hajde da plešemo zajedno. Ja sam čekala ovu rečenicu ceo život. Naravno, hajde. Ti i ja smo odličan tim. Napravili smo neverovatne bazene za naše lutke. I spale su tako dobre. Da, potpuno se slažem. Naše ideje su uvek najjače. Potrudile smo se da ih uradimo prema našim stilovima i spalo je realno dobro. Sumorna gotika kod mene i roza nežnost kod Barbie. Sada napišite u komentarima čiji bazen vam se više sviđa. Wednesday ili Barbie. Pogledajte još jednom i izaberite šta je bolje.